kreatin, suplement koji je imao jako puno istraživanja i dokazano je da je ubedljivo najbolji suplement kad je u pitanju izgradnja mišićne mase i snage. Kreatin se sam po sebi nalazi u mesu, međutim, da bi uneli jednu dnevnu dozu kreatina, morate pojesti kilogram i više mesa dnevno. Ono što sve nas zanima je da li je dnevna doza kreatina, odnosno 5 grama, dovoljna za izgradnju mišićne mase i snage. Pa ne znam, ali ćemo mi upravo danas saznati. Jer ću u narednih 7 dana piti 5 puta više kreatina od preporučenih doza. Da li će mi otpasti kose ili bubrezi otkazati, saznat ćemo, ali ono što sigurno znamo je da neće biti nimalo lako. Ali pre nego što krenemo na video, mislim da zaslužujete da znate zašto nema toliko često videa, gde sam, šta radim, zašto me nije bilo dugo. I evo sad ono što mogu da vam kažem i najavim. Poslušao sam sve vaše poruke, pročitao sve vaše mailove i odlučio da konačno izbacim svoj prvi plan treninga, svoj prvi challenge koji će se zvati Become a Beast. Dobro ste čuli ljudi, moj prvi challenge, trening plan koji će biti u dve grupe za početnike, za one naprednije, izlazi veoma uskoro. Plan je krenuti challenge 23. oktobra, a prijave kreću 18.10. 18. oktobra, odnosno za dve nedelje kad snimam ovaj video. Želim da vam se zahvalim svima na jako punoj podršci. Znate, nisam možda hteo ovo da radim, ali odlučio sam zbog vas. Ja kao neko ko trenira calisthenics već 7 godina, mislim da imam dovoljno znanja da koji sam od nule, od najveće nule, da nisam mogao da uredim ni jedan zgib, verovali ili ne. Ali o tome ćemo kad izbacim moj video transformacije. E sad, jako bitna stvar, morate me zapratiti na Instagramu, morate praviti story, morate praviti sve, biti u toku. Zato što tamo možete pitati šta god vas zanima u vezi challenge-a i koje će nagrade tačno biti i kad možete i gde možete se prijaviti, znači morate me pratiti na Instagramu. Malo više detalja ćemo u posebnom videu za challenge koji će izaći verovatno za par dana, uglavnom da dobijete kupovinom mog Become a Beast challenge-a. Dobijete sigurnu transformaciju u 30 dana jer challenge traje 3-4 nedelje, odnosno 30 dana kad se sve skonta. Dobijete plan treninga koji je prilagođen vašim fizičkim sposobnostima, znači ako ne možeš nijedan zgib, ja sam ti dao vežbe koje ćeš raditi da bi mogao kasnije jedan zgib. I da ako možeš 20 zgibova, ja sam ti dao vežbe koje će te ubiti da možeš 3 zgibova. Također, trening je sapravio na način da iz nedelju u nedelju napredujete i što se tiče snage i izdržljivosti. Pored toga dobit ćete i video svake vežbe da me ne bi pitali Deni kako se radi ovo. Svaku vežbu sam snimio posebno i uz plan dobit ćete svaki video za svaku vežbu koju trebate raditi. Naravno, moramo biti negde, a to je Discord, bit će Discord server, privatan Discord server u kom ćemo biti mi koji radimo challenge. Tu ćete moći 24 sati pitati pitanja, pitati druge ljude i tada slati vaše slike. Znate već kako ide, znači privatan Discord server također se dobija uz plan. I naravno, najbitnija pored ostalih stvari je nagrada. Odlučio sam da prva tri mesta koja budu najbolju transformaciju dobili za 30 dana uz pomoć challenge Become a Beast, dobit će prejake nagrade. Znači, neću još otkrivati, treba malo više detalja da izbacim, da vam kažem šta, uglavnom bit će novčane nagrade, bit će prilika da snimite video sa mnom. Coronation, odnosno street workout odeća u vrednosti od 300 eura, bit će suplementacija i bit će još neke sitnice. Pored toga, znači detaljan video ću snimiti i detaljno sve ću izbaciti na Instagram storiju, tako da morate pratiti i biti u toku. Možda sam neke stvari zaboravio, ali ako jesam, sigurno ću to ponoviti u sljedećem videu ili u posebnom videu ili na Instagram storiju. Hvala što pratite, bilo je vreme da izbacim svoj plan, bilo je vreme da vas transformišem u 30 dana i to ću raditi najbolji način i jedva čekam da onaj ko bude najbolji da snimimo klip zajedno. Uskoro više informacija. Ponavljam, 18.10. bit će prijave za challenge. Prvih 48 sati će biti naravno jako jeftin, još uvijek ne mogu dati tačnu cenu, ali uglavnom neće više biti od 10, 12, 13 eura, znači baš jeftino. Pokušao sam prilagoditi to apsolutno svima, da možete kupiti, možete trenirati kako vi želite, napraviti svoje telo. Znam da nije lako, znam da je teško krenuti iz mesta i zato je brat tu. Tako da, šta bi više rekao ljudi? Uskoro krećemo, a sad se vraćamo na video, koji je svakako, da kažem, na neki način deo challenge-a. Dobro.
Dobro jutro ljudi, kao što možete vidite, trenutno je 9 ujutru, tu je kafa. Plan koji imamo je da odradimo dobar kvalitetan trening, kupimo obrok i odnesemo dovoljno proteina. Vidjet ćemo još tu po nešto, brati šta nam treba, neka dobra garderoba, ovo ono za trening. Tako da kliknite like i kliknite taj subscribe da dođemo do 150k do nove godine. Sve vas voli brat, popijem kafu i idemo na doručak i pre-workout meal. Vreme za doručak, uglavnom ovo će ujedno biti pre-workout meal, znači obrok pre treninga. Ovdje imamo 4 cela jaja, 3 rice cake-a sa džemom od jagoda. Znači malo šećera, malo proteina, malo masti, malo hidrata, sve od pomalo za bolju pumpu i za energiju tokom treninga. Gledat će se trend fins malo da se motivišemo jer stvarno nam treba motivacija u ovim teškim danima, tako da... Idem da kupim pre-workout, pre-workout će nam biti energetsko piće, tačnije Monster. No, htio sam se dotaknem i te teme vezane za street workout. Po meni, ako ste početnik i ako ste mlađi pogotovo, moj savjet je da trenirate street workout. Znači, ništa ne može zamijeniti zgibove, stekove, propadanja i te neke stvari. Trening sa tegovima je za malo ozbiljnije, već baš starije, slobodno mogu reći to. Možete vi odmah krenuti u teretanu, ali po meni ovako je pravilnije, ovako je već manja šansa od povreda i ovako će ti biti mnogo jači i lepši na izgledu. Tako da to je moj savjet, krenuti sa street workoutom, odraditi 6 do 12 mjeseci treninge, doći do zavidan broj ponavljanja od 20 plus gibova u seriji, od 60 plus klekova u seriji i onda tek otići u gym i krenuti da evo neku grešku mi izbacu. I onda možete krenuti na trening sa tegovima. Fun fact, ja kad sam ušao prvi put u gym, ja sam mogu da dignem 100 kg na benchu. Prvi put u gym, kad sam ušao, bez ikad da dignem nijedan teg, ja sam mogu 100 kg na benchu. To je samo dokaz koliko je street workout bitan i zato ćete uskoro dobiti, to jest uskoro ću zbaciti moj plan treninga za 30 dana. Spremite se, šta vam kažem, spremite se da kidate. Ovo mi je inače omiljeni Monster, pored onog novog koji je izašao, onaj šareni ljubičast. Oni nemaju šećera, imaju dosta kofeina, imaju još neke stvari koje pomažu za pumpu, tako da su odličan pre-workout. Ali, ako ste ispod 16 godina, ne preporučujem da pijete. Idemo na trening. Spremamo se polako za trening. Ovo je parfum koji sam bio kupio u Dubaju. Neki The King se zove, jako lepo miriše. Znači kad odete u Dubaj, ne znam ko je bio i u molovima, iz fooda da kažem, dok šetate se osjeća ta njihov, ja ga zovem Dubaj miris. To slično kao neko cveće i neki miris iz njihovih, ne znam, ono, nekih običaja, jako prijatno miriše, nekako poseban vibe, znači ne luksuzni parfem i ništa, već ima taj njihov neki miris, ali jako lepo miriše. Zato volim da stavljam njega i bukvalno mu podsjeća na Dubaj i bukvalno miriše kao Dubaj. Još jedna priča koja stoji za ovog parfema je da sam ga spustio od 70 eura na 20. Žao mi je što to nisam bio snimio, znači ubiću se, ali jebi ga, znači baš je bilo ono 30 minuta prepiranje, čak mi na kraju bata rekao ovako, pokazio kao ja sam tvrd lik, kao neću da mu popustim ovo ono, jebi ga brate, znači oš mi dati ovo nećeš. Tako da, parfem je jako lep, parfem je ušao u usta sve, jebem ti, majk, propuče geng. Može, znači reći cijel godin deo upper danas, jer neću biti kući naravno 3-4 dana, tako danas upper, sutra legs i to je to. Yeah. Let's go. We just gotta go hard. Ljudi, evo ga Lidl i pogledajte što sam došao ovdje, znači kupujem samo zbog jedne stvari, a to su naravno proteinski proizvodi, tako da uzmemo kolica i imamo da vidimo što ima zapravo tamo. Baš velika gužva, tako da ima vjerovatno neke akcije sad.
700 dinara, braći. Ono što ću ovdje nikad beži, braći. Znam da ovo nije proteinski deo, ali braće, mora se. To je to, kupovina je gotova. Imamo za cijel dan, smo bezbedni sad, svi me gledaju, ali ne vez, idemo dalje. Pre treninga ću piti citrulin. Ako ne znate, ovo je suplement koji pomaže većoj pumpi, to jest poboljšava pumpu na treningu, tako da ćete više krvi upumpavati u mišići, imat ćete bolju pumpu, bit ćete ne jači, ali ćete izgledati malo punije. Ne znam kako to objasnim, uglavnom ukus je cherry flavor, znači trešnje, jako ukusno. Ne samo da je osvežavajući, već i eto, imate performance od njega. Nije skup, zato što je ovo samo 20 rings. Možete naručiti pa probati, ne preporučujem za mlađe od 16 godina. U 400 ml vode stavimo jednu mericu. Popijem ovo, a mi idemo na trening. Žao mi što se današnje generacije mnogo navode po motivaciji, ako nema motivaciju ništa ne radi u životu. Ako želiš nešto, moraš da ideš po to, bez motivacije, bez ikoga, bez ičega, znači nema pomoći, nema ništa, samo si ti i to što želiš, samo grind svaki jebeni dan. Around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking, I just told this ain't lesson. Do more, do more. Ah, koji već shake po redu, brate, ne znam ja sam. Inače, podelio sam da pijem kreatin, sad pijem dve merice ujutru, dve popodne i jednu noću. Ovdje imamo dve merice kreatina i bananu i osine, vidjeli ste već. Da nema banani i ovog whey proteina koji je od ice cream vanila, ovo bi bio najgori shake na svetu, bukvalno. Inače ljudi, kao što znate, već sam bio rekao na početku videa, verovatno da sam ubacio taj deo, uskoro ide moj plan treninga, ne znam šta bi rekao, brate, ono, dugo očekivani projekat, nisam bio u fazonu da želim to snimiti, da želim to izbaciti, jer ne znam, brate, ne znam što, ali toliko poruka sam dobio, toliko mailova, brate, znači, nemoguće, bukvalno ne možete verovati koliko meni mailova stižu u fazonu. Deni, brate, kako treniram, brate, pošalji mi plan, koliko košta tvoj plan, brate, gdje mogu kupiti tvoj plan, itd., itd. Mislim da ovo bila najbolja opcija za sve, pored svega što ćete dobiti, i plan, i vežbe, i sve, dobit ćete i nagrade, kao što sam rekao, zato što ono, to je na neki način mogu da vam vratim za podršku koju mi pružate. Eto, prilika da snimite također video sa mnom, to će biti onaj koji bude prvi, ako želi, naravno, ne morate snimiti video, ali ako želite možemo snimiti video, ako ne, snimit ću sa drugim, ko bude ili trećim, nebitno. Uskoro će biti više informacija, nemojte se ono, da kažem, puno zaletiti jer polako, objasnit ću sve i što se tiče načina plaćanja i sve, brate, i eto, volim vas, brate, jako puno, nadam se ćete pokidati ovaj challenge. I da, samo da napomenem za ove naprednije koje već treniraju, treninge koje ćete vidjeti nisu uopšte laki, tako da, eto, prilagodite sebi, ako sam možda ja negdje stavio 15 ponavljanja, a ti možda ureš 13, ti radi 13, brate, ne moraš raditi 15, tako da ono, znate, prilagodite sebi, radite vežbe koje sam napisao, to dobro morate raditi, jer sam bukvalno pisao vežbu na taj način da možete pogoditi svaki mišić u telu, i šta vam kažem, popijem ovo, idem da radim malo, i vidimo se dalje. Ok ljudi, vratno čujete isto što i ja napolju, brate, znači neko slavi. Koji je danas dan? Danas je šesti dan ili peti, vama piše tu uglavnom, malo mi se zgadio, brate, kreatin, dosta idem u WC, to vam sigurno mogu reći. Kreatin tera, pijete dosta vode i onda, jel te, zato idem dosta u WC. Popijem, sad ovdje ima tri merice, još jedna jako bitna stvar što se tiče kreatina, gdje uzeti kreatin, koji kreatin je najbolji, možete bilo koji kreatin, samo da je monohidrat, znači monohidrat kreatin. I eto, moj savjet je da uzmete na Maximaliumu, trajit će 3 mjeseca, uopšte nije skup, naravno imate moj promo kod za popust. Kreatin i whey protein su dva ubedljivo najbolja proteina koje možeš iskoristiti da dobiješ mišićnu masu i da se povećaš ili smršaš, kako god, u obe stvari imaju uticaja. Pogotovo kreatin zbog snage, jer mi je snaga baš dosta napredovala u posljednje vreme. Primećujem to najviše na nogama. Čučanj, ja sam prešao sad na low bar, radim 140 trojke.
pre sam mogao 140, ono ponekad kad mi je dobar dan, sad već radim trojke. Da li je to zbog kreatina ili je placebo ili nemam pojma šta, ne možemo znati nikad 100%, ali nešto se dešava. Sutra ću imati ceo uvid koliko sam napredovao, da li sam imao ikakav pomak, da li je bilo snage, tako da eto, na kraju ćemo sumirati utiske i vidjeti da li je ovaj projekat uspeo. Idem da popijem ovo, pa se vidimo dalje. Ljudi moji, po 7 dana challenge je konačno gotov. Mrtav sam, ali to nije bitno. Bitno je da vidimo da li je imalo napretka, da li sam napredovao u snazi i izgledu i sad ću vam reći o čemu se tačno radi. Prva glavna stvar, snaga, da li se napredovao, pa ne bih to gledao kao napredovanje. Tu i tamo sam možda mogao neko više ponavljanja, ali ništa sad ono, bog zna šta primetljivo, tako da snaga bih rekao da je 50-50% efikasno, možda čak i manje efikasno. Što se tiče izgleda, nisam ništa ni tu baš, bog zna, napredovao, niti se povećao, niti dobio neke mišiće. Bio sam teže 73.5 kg, sad sam 73.7 kg. Verovatno zbog vode, višak vode u organizmu, ali ko zna, opet kažem, ni tu nema nekih velikih razlika. Sad, da li to znači da kreatin ne radi, da li kreatin nije dobar suplement? Ne, apsolutno ne. Već znači da je 5 grama, odnosno jedna doza dnevno, sasvim dovoljna za trening i za napredovanje. Znači, ne preporučujem da pijete više od jedne doze dnevno, 5 grama, ja tako pijem proteklih 2 godine i super napredujem, ovo je čisto bio eksperiment. 5 grama je dovoljno, možete naručiti vaš kreatin dole u opisu, Maximalium site i moj promo kod za popust da uštedite neke pare. Pored toga, challenge počinje 23. a prijeve idu 18.10. Ja mislim da je to četvrtak ili sreda, još moram vidjeti. Pratite Instagram, tamo će biti više informacija. Prvih 48 sati će challenge biti najjeftiniji sa popustom od 40% i prvih 3 ljudi koji kupe challenge, prvih 3 osobe koje se prijave na challenge će dobiti u startu whey protein da ga koriste tokom challenge-a. Besplatno, naravno, od mene. To je to, ljudi moji, uskoro više informacije. Pratite Instagram, pratite TikTok, YouTube, volim brat, stiže puno videa i vidimo se u sljedećem klipu. I normalno, lajkujte ovaj video, klikajte subscribe i pišite u komentaru jeste spremni da treniramo, bre majku mu jebem.